Koga je? Nije on ovo. Uvati tu trojku i... Nisam se tebi izvinio, nego čovjeku. Dobro je ovo. Kako si zlao tako? Odiš, odiš, odiš. Kaže mi, brate, vidanje meče. Tako je, bre, ajde. Igaš napad? Razvuci ga, ajde. Ispadaš ti. Kad li kažem na 4-2 dobro, da je... Ako je. A se vrti, bro. Tako je postavio, razumiješ?
trenira. Daj mu još jednu kontru, ajde. Joj. Imaš? Našo tako. Joj. Ajde. Bravo. Bravo. Još, ajmo, još jedna komandica. Tako je. Žuri. Probe 1, 2. Mijeni gluc. Tako da se ta gola razlika 3 sekundi. Na kraju, dva gola razlika. Tako je! Ajde, probudi se, ajde! Ajde, Mario! Ajde, Siniša. Ajde, Siniša. Au bre, de tako. Ili kakva asistencija. Koliko je? Ništa, ništa. Sigurno si. Jo, da nije bila ova njegova. Smir, imaš pojstvo. Pa, onda, ajde, ajde. Brzo. Sad, ajde.